A sad je vreme za naš običan, neobičan mesto. Sve reći se običan, neobičan mesta Bate Ilić. I naš običan, a neobičan Bate Ilić. Bate Ilić, da. Prošle nedelje dobio jedan zadatak. Da li nas je poslušao i gde nas danas vodi, uskoro ćemo saznati. Bato, negde među Smiljem i Bosiljem. Da, gde si, Bato? Gde si, Bato? Pre nedelju dana predložili ste mi da pronađem neko egzotično mesto, da odem na neku plažu, da vam prenesem atmosferu sa tog mesta i ja sam to stvarno bukvalno shvatio. Evo me u Provansi, u Francuskoj. Lavanda u cvetu ovde u Provansi. Koja plantaža? Kakav kadar. I sad samo pitan ko će sad sve ovo da plati, da li sam u problemu, a? Nemoj da se sekiraš uopšte, rešit ćemo. Rešit ćemo. Dobro, nisam u problemu. Nisam. Jesam u Provansi, ali u srpskoj Provansi. Verujte mi, ova plantaža lavande je nedaleko od Bele Palanke u Srbiji. Pogledajte samo kako prelepo izgleda. Lavanda je sada u punom cvetanju, oko mene milion pčela. A sve ovo je stvorila jedna žena, Ljiljana Petrović. Ljiljo, jesu pre deceniju i po meštani Tamjanice sanjali uopšte da će imati lavandu ovde i koliko je ovo polje? O tome nisam sanjala ni ja, ni meštani sigurno. To se desilo zaista spontano. Koliko je, pa veliko, preko 200 hektara. Koliko vam je trebalo? To ste odjednom nasledili sigurno ili kupili? Ne, nasledila jesam nešto, pošto ja sam, meni je dede iz Tamjanice, znači dedovina moja, ali naravno vrlo malo nasledila, a ostalo kupila ja i moji kooperanti. I koliko je to parcela trebalo ukrupniti? Pa 2680 sam brojala, posle toga nisam više, a jedno 860 ljudi. Pa vi ste onda genije da objedinite Srbe, to niko nije još uspeo da toliko domaćin objedini. Pa jeste, čak nisam imala ni problema, zaista, svi su bili vrlo kooperativni, korektni. A šta radite sad kao laik s ovom lavandom? Ili stavljate onako u garderober da nema... Da, u garderober. Ili u destileriju? U destileriju, naravno. Sve u destileriju, direktno u destileriju, tako da je to... Šta pravi? Eterična ulja. Proizvodimo eterična ulja. Traži to neko. Je li naše bolje od francuskog? Bolja, svaka je drugačija. Znači, mislim, skoro su bili Francuzi koji su oduševljeni našom ružom, ali, na primjer, naša ruža, iako je bugarskog porekla, nije ista. Znači, svaka plantaža ima drugačiji miris, drugačije podneblje i ništa nije isto. I da vas pitam, šta ćete dalje? Meni ovo delo je fascinantno, kao da ste sve završili. Imate još nešto? Ne, nisam. Imam u planu jedan visitor centar, gde će ljudi da dođu, gde može da se prošetaju, da uđu, pošto kod nas je otvoreno sve. Znači, može svako da dođe, da se slika, da prošeta bez problema, ali neki visitor centar gde ljudi mogu i da sednu i da tako prosto da ima neko da ih primi, da im odgovori na sva pitanja koje imaju. Moram da vas pitam, bili ste menadžerka pokojnog Tošata Proeskog. Sve je ovo nastalo nakon tragedije. Jeste našli ovde mir? Nisam očekivala ovo pitanje, ali pa ne, mir ne možeš da nađeš nikad. Samo naučiš da nosiš to i to je to. Hvala vam. Čuli ste sve o srpskoj Provansi i videli Ljiljanu koja je sve ovo uradila. Eto, vidite da možemo sve da gajimo.